Vine, tu nije vine. Možeš pire ovaj dozvoditi. Pire ovaj, vinu pire. Uzi malo voće. Što ima unutra, ništa. Nema ni Coca-Cola, ona ništa, ne. Zero. Nema zero, nema zero. Nema zero, ha? Ja, ba to, dove zubi i strunu, jebate. Ako ne, ti se ovo popiješ, odmah te bole zubi, jebate. Majke, ja ne znam šta je u ovoj Coca-Coli. Dva put sam popio pravu Coca-Colu, zubi su me trnuli do ujutru, jebate. Kao na fer tuči da sam bio, jebate. Mene danas niko nije vidio. Ja sam danas plakala tri puta, mene niko ovdje nije vidio da sam ja plakala danas. Ušto se se boriš, staviš da ja. To što nemaš tako da me gleda, to je moje i jednostavno je tako. Oću prijedem, pojest ću je. Kod nam se, pojest ću je. Sažaljenja nema, samo borba. Zato i ne tako da plaću pred drugim ljudima. Ali nije, ja neću plaću pred drugim, ali meni samo kreće. Kijena kad osjeti krv, on još više ujeda. Neće da te zavljene. Znaš što su radili ovdje i misici ono i još nekim devojkama koje su kao bile fine, nisu bile kao po njihovim kriterijima kurave, njih su kidali. O, ispod Mire, tri Vire, ovo ono, napadali, brat. Hoće od ničega da naprave neku kurvu. Pa isto kao sad što radite to, isto kao sad što radite. To ne može sve. Dalila i takve djevojke. A to je tek bila tortura, razumiješ? Ma da. A nam ulazi novinar po sobe i traži nam da pravi priču sa nama. One se tako ponašaju i daju za pravo. Ovi malo da pipi našu. Ali možemo mi da pravimo priču sa vama kao što pričate? I o snimi kako mi pričamo na prozoru, znaš? Kad je ušla da pravi priču sa nama. Namjerno, pa novinarka u sobu. A ne, sama dala predlog. Aj, slušaj, kad si lije, brate, ja ti kaj, vada se nešto vrtiti oko tebe i to je to. Novinari su najveće zlo. I do kraja realitija ti ćeš... Se učeš i po novinama i po naslovima i ovdje. Biće čak to je ova tema. Novinari su najveće. A što ti i jas? Pa baš zato što sad vi na mene, ja ću... Oni misle da će tako da me spuste, ali samo me gura još više. Da je meni žao što plaćaš, misli ne da plaćaš, nego vidi da te pogađa, to mi je žao. Pa pogađa me Marko, generalno on, vi ne. Pa ti kada se zaljubila, već kada ga voliš, što ti je? Ja, meni se on sviđa, ja ne znam šta mi je jasno. I sviđa, si? Sviđa mi se. Da, se sviđa, šutra se ne sviđa, šutra si drugi. A ne, to nije tako od mene, znači ja se mnogo brzo vezujem za osobe, čuli smo se određeni period. Vidiš te za 5 dana. Lego sam 2 dana sa njim, kao da živimo ne znam koliko. Jedemo zajedno, delimo cigare zajedno, sve delimo. A gledaj, a sad s drugim likom počneš da jedeš, piješ, šetaš i ovo? Ne mogu, ne mogu, znači meni je tu kraj. Ja sam rekla oni i to je to. Ne vidim dalje od njega. Ja mala tebi kupujem. Pa gotovo, brate, 15 do 10. Da, znači troje koji uđe neko kupe, kupite neke sposobne ljude koji će kupiti za sve džuture svega. Da, ali ti ideš sama, bolje da uđe. Aha. Ne, evo, pa kažem im da bi stigli svi da kupe. Zabošćete si, ostaćemo bez ičeva. Viki će treba da uzeti, ovo je za vrata. Ne bih vlada, vrata. Što bude trebalo? Slušaj, uzmi prašak, papir. Uzmi sto hleba, vrata. Kupu što hoćeš. Ima još što hoćeš. Da, ali uzmi što hoćeš za 6000, slobo. E, kafu nemoj da zabraviš, una. E, da, kafa, nemoj da zabraviš. Ljudi, napiše se spisak i jedan uzme sve za sve. Šta je glupost? Šta je žena koja put kupuje sam za sebe, a čeka će isto pola sata. Treba da uđe neko ko ima za 5-6 spiskova. Dajte pare i nek uže dalje. Dajte Kristijan nek vam kupi džuture svega. Da, on zna najbolje. Do pola 10 kuće ne isteruju ga iz radnje, to znaš. Brate, uzima, pa da, uzima sa sve. 10-15 ovog, 10-15 ovog, sve isto. I posle ovaj kaže, toliko meni, toliko ovom. Tako se rasporedite, verujte mi. Ostaćete bez vremena i bez para. Još nešto pričam, ako neki iznesu snimke pa će da vidimo šta se dešava i da li ne osjeća ništa. Zato što Milici je rekao kao da mu se sviđam, da se malo primio, znaš, a Maja je rekao kao ne radim ga. Pa dobro. Pa to će se sve prikazati, ali si. Pa će se vidjeti ko je dvoličak uvijek. I da, malo prije rekao Urošu, kao, Uroš ga pitao, može legnuš nekim ko ti se ne sviđa, kaže ne. Kao, to mi je nemoguće. Pa eto. A sve različite priče. Pa to ti kaže, kontradiktoran je. Jedna priča, drugo radi. Šta ti briga? Mislim, uzimam ne
Ja ti prijateljski kažem, jer smo ti i ja imali tako lijep odnos, ali vidi da nas ti ono prolaziš, nešto se javiš. Zato što ste me isprozivali već. Ako ću da pričamo, pričat ćemo što se mene tiče i to je to. Zato što ste me isprozivali, a ništa nisam krivo. Ja ti sad kažem. Ja bolam s karantin, brate, izađi na prozor, pričam sa tobom. Ima lijepo mišljenje o tebi i možemo združiti. Ti vidi samo. To je to. Ne, mene samo pogodilo. Ako misliš da sam govno levo, a ako ne misliš, možemo. Ne, mene samo pogodilo što si rekao za poljubac, da samo što si nije... Ja sam opet, ja nisam rekao jesmo. Rekao si, bilo je blizu toga. To si rekao. Pa, realno, mogu je doći. Mogu je, da je bilo možda situacija, ne znam. Da sam htio, nisam htio, zato što... Da sam ja htjela. Da ćeš biti s njim, uvijek da će najvjerojatnije biti zajedno. Ti si mogla da pokušaš nešto, mogla sam i ja. Ali to nema veze, mislim, to uopšte nije ni bitno. Ja te velje, to sve glupo zato što se dešavalo prije nje. Čekaj, da smo se poljubili. A da, čekaj, ako nema neka priča između nas, zašto njega pogađa što je bilo u karantinu ili pre uopšte? Istina, istina, što ga pogađa? Da. Ba, razumiješ se? Ja znam za priču.